možda ima priča o Hartmanu Raineru, evropskom prvaku u boksu. To je jedan moment kada su moj brat i Ljuba došli, da ispričam, kad sam ovde u sukob. Boga mi prštalo je na sve strane. Mislim, to ne bi bio sukob neprijateljski nikad, ne daj Bože, nego čisto sportski. Što sam spomenuo tog Hartmana Rainera, koji je u CSS-u plaćao bratu, Ljubi, Mikanu Popoviću, tako ko bi sa njim, jer on je teškaš, super teškaš bio i trebao je za mesec dana da izađe da se bori za titulu prvaka Evrope. I tako je se moj brat igrao sa njim kao mačka sa mišom. Iako je on bio teži možda, moj brat je imao tada 81 kilo, 82 kilo, 81-2 kilo, a ovaj je imao negde 120 i on je sparingovao sa ovima onako, ali kad mu moj brat dođe, onda se iznervirao, pošto ovaj pravi majmuna od njega stalno, onda se iznervirao i jedan dan krene malo u tuču sa mojim bratom u sparingu, znaš. I to što mu je moj brat napravio, to neće da zaboravi nikad dok je živ. Dok je živ neće to da zaboravi. To znaju ovako svi ljudi koji se budu javljali, možda i moji dušmani, i moji prijatelji i neprijatelji i tako ko se jave, ali ne mogu da ne kažu za tog mog brata da je to čovek čarobnjak sa topovima u rukama i tako. I onda on, pošto je hteo sada da malo više gas na tom treningu, da kao brata nauči pameti, a brat on ne zna da brat radi s njim pre toga sa pola snage da je radi. I onda tako počne da ga prebacuje sa ruku na ruku, da ovome knockdown na knockdown, nema više. I Ljuba utrči i uhvati brata preko grudi i skloni ga. I spasi ovoga Hartmana Rainera. I spasi ga, tako da, ali je